Ako imaš neku poruku... Čelaške nove, Majo! Čekaj, zapravo ću ja tako sa zoomom. Aj, hoćeš da ideš u Čelinačke novine. Čelaške novine ima da budem. Ukaže Aldu koliko sati u Vlasku da je bilo 2 sata. Kad te vidi rana, kad neš po zemlji je bio sluče. Treba vratiti sat onda. Kaže, meni rade, ima tamo koja strina. Ti ovdje ima strina tu. A? Sreći. Meni. Ima govori. He, živim ovdje. Tvoja familija. Kaže, čigre, meni. Gdje si? Maju, živo je Maju. Pivo, a? Ajde živi sad. Gdje ljudi? Nekaj sasvećom je ovo upravo treba. Završio se posao. Kaže, vaš potekla, kroz kotov protekla. U bure sa livena, u flašnu je livena. Ako mogla, bit će popijena. Znate, što to bio, moram pa vidjeti da će biti. I uja stali i to se pio. Nije ma dalje, i ti mene je stala se pio. Ali ja nisam. Na bura. Izvim, Maja, šta će ja smaći za kut mati? Ja ću ovaj godin potem, sve je bilo za sve igra. Znam je ploče sa gledanje, ne znam ja sa sve. Imam ploče se polijepio, to sam imam stići, ovo pa dalje. Ja prvo, to mi ne razumio, sad ti podeš, sve duže, prvo. Prvo, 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 vraća sve tri kraje, ne, on se otmaju. To je bila naša slava. To kaže, zajebava, kaže, uoči naše obrovo. Ja! Sestećo, mi smo uspijali. U ovom moment, garantujem da je prase pečeno. Baru, baru pečeno, baru pečeno. Dobro, ako ti garantuješ, a šta kaže pečar? Ja se pridružam s tvojim željama. Mama, ako se bude sekla glava, šta kaže sveto? Evo ja se slažem s time. Ako bude se glava sekla tvoja prvo. Može li? Može, može, može. Skidamo, skidamo. Treba niš mesa, može. Skidamo. Hej, polovo se... A ja kažem da ne bude ko prošle godine. Nije kriv, nije kriv. Nije kriv, ne. Garantina nije sad u ovoj situaciji ko prošlo. Hvala, hvala. Sve to, ovdje vinko izvede na balkon i se vrati balkon. Ja neću doći, ja dođem na pojitac. Sve to odlučio da prepeče, ove godine ću svi vikane prepeče. Pa maka ne bilo. Baš da nije prijestao. Dobro, dobro. To je sve. Ko? Ste podale, ljudi. Ja mislim da će biti ovaj godin vinko zadovoljno. Sada se to tijem. Jovano. Rabune, izjavi ti, šta ti misli? Ne, ne, reci Rabune, reci tamo. Pa ovo je barut pečeno. Barut, barut. Ne, treba se okrenjeno. Šta ti kažeš, jel pečeno? Ja, vinko je moj, ne, ja smo, ja i vinko, ne. Pečeno. Još ovo malo vatke će. Tog januara
doći ću ti, moja majko stara, za slavu mi nećeš biti sama. Doći ću ti, moja majko stara, za slavu mi nećeš biti sama. Da sve tvoje snove pretvorim u javu, da se skupi rodbina baš na krsnu slavu. Hoću da sam s tobom, moja majko stara, da me grle tvoje ruke 20. januara. Hoću da sam s tobom, moja majko stara, da me grle tvoje ruke 20. januara. Hoću da sam s tobom.